što mi saži. Tako da znate. Da. Evo naša saradnja se. To je pre vas. Pre vas, ovdje smo svoje da sam držite. I naše vlade, koliko imaš Suzana Grubišić, kad je bila... Rekli da je zove ste potpisano. I na osnovu tog sporazuma, 13. 14. i 15. Pa smo mi dobili najsavremeniju opremu, tako da sada naš operacioni blok. Posle 20 godina mi smo zamenili sve operacione stvari. Iz Češke, iz Prah, ovo je to se nam planirao. Sve su to išle odlične organizacije preko Češke.